Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, registrovane su još 4 osobe iz Pirotskog okruga pozitivne na COVID-19. Epidemiolozi situaciju ocenjuju kao povoljnu, ali nesigurnu. Prema rečima doktorke Milene Dimitrijević iz Gradskog štaba za vakcinaciju, veliki broj ljudi se vraća sa godišnjih odmora, a imajući u vidu podatke iz drugih delova naše zemlje, broj zaraženih raste, pri čemu je najdominantniji delta soj virusa koji se brzo širi. Na osnovu toga u septembru treba očekivati novi talas. Doktorka Dimitrijević je zato još jednom apelovala da se građani Pirota, posebno mladi, vakcinišu. Obuhvat vakcinacije, mogu da kažem slobodno dobar, on je negde preko 50%, međutim unazad dva meseca nije se nešto značajno pomerio, a upravo mlađa populacija, mladi ljudi su ti koji nisu vakcinisani, pa smo razmišljali na koji način da motivišemo te ljude. Onda smo se dogovorili i već ide jedna poruka na elektronskom bilbordu u gradu, zašto je važno da se mladi vakcinišu, zato što trka sa novim sojem koronavirusa i pitanje koliko će ih još biti novih, jer virus stalno mutira kao što znamo i može da se desi da izmakne, da tako kažem, vakcinama koje imamo. Međutim, ono što struka kaže, to je da u bolnici su ljudi koji su uglavnom nevakcinisani. Ako se osoba vakciniše, smanjuje se rizik od teških slučajeva korone, to jeste dokazano naučno, tako da i dalje stoji preporuka da se mladi vakcinišu. Nije se nešto značajno promenilo i vrlo je mali porast procenta vakcinisanih. U septembru se deca vraćaju u vrtiće i škole. Baš zbog toga stigla je preporuka Ministarstva zdravlja da se vakcinišu i deca uzrasta od 12 do 15 godina. Takođe, ono što hoću da istaknem, to je da je preporučena i imunizacija dece od 12 do 15 godina. Informisala sam se kakva je tu situacija, međutim, nema interesovanja. Prosto kako i da očekujete ako se roditelji nisu vakcinisali da vakcinišu svoju decu, ali tu je pre svega preporuka za one koji imaju hronične bolesti, za one pacijente mlade koji se leče od nekih hroničnih bolesti. I pored slabog interesovanja tokom letnjih meseci, punkt za vakcinaciju na zatvorenom bazenu radi. Dnevno se vakciniše između 20 i 30 Piroćanaca. Dostupne su Sinopharm i Pfizer vakcine.